Važno je, pod jedan, osnovni postulat za 2023. godinu, koja će biti teška godina, teška za ceo svet, mnogo teža nego 2022. Pitala me, rekao sam vam to već, jedna divna žena sa Kosova i Metohije kada sam bio u Raški, pitala me, kaže se u Raški, pošto je mesto Raška, u Raškoj oblasti, pitala me, kaže, a što ti, predsjedniče, uvek moraš da saopštavaš loše vesti? Što si ti tu da uvek moraš da budeš namrgođena, svi drugi saopštavaju samo lepe vesti? Ja sam mu rekao, pa niste birali klovna, niste birali nekoga ko treba da vas nasmeje ili ko treba da vam bude šarmantan. Birali ste čovjeka koji treba da rešava probleme u vaše ime, koji treba da bude ispred vas kada je teško, a ne da vas oraspoloži. To da vas oraspoloži, imate decu, imate muže, imate roditelje, braću, sestre, televizijske emisije, a predsjednik vam služi tu da postavi svoja leđa kada niko drugi neće. I kada govorim o tim problemima, moje da vam saopštim da očekujem da 2023. na evropskom i svetskom nivou bude teža nego 2022. godine. Mnogo teže. Reću vam i na našem primjeru kako to izgleda. Mi se sada dvoumimo. I ja sam do kasno sinoć imao raspravu o tome i sa ministrom financija, Sinišom Malim, kako da iz svega izađemo. Naime, sad je pitanje je li starija kokoška ili jaje.